Ti smo kreirali, ja? Nismo, ja sam kreirao, ušao on kod Ja mene. sam kreirao. Kod tebe on. Da on otišao kod tebe, Sad ušao što kod je? mene, pa da. Neće kod tebe, gde si ule mačko, a? Taj na Discord. Gde mu srpac? Declaring intent, okej. Igram AP Blitza. Igram Lux, man. Mnogo smo tako, brate. Skvišići budemo. Šta ćeš, vole? On banuje. Banuj, banuj. Banuj, vole. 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 Don't you know I can't believe ovako da dovolja da to odradimo tako vrat. Pa bre, ako ovaj će da nas dečko, odelju. Oni će nas odelju. Ne, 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 da vidimo kako će da uzimo neko. Jas. Ma, znaš, šta će da... Mi imamo prvi pik, oni drugi. Jebik. Ja, sam čovjek. Malo. Svi da uvatimo i da idemo tankove, teški. Vidiš što imamo, to je... Nešto mislim da će ovaj dačka izdominira, ne znam što. Može da. Može i mora da, može i mora da, on je AP. Ako si glasno pa vidi? Dobar, možeš tiho pričam, brate. Uuu, možeš i oni pogled. Uff. Garuda mom. Ostaje. Borbe migrene. Što su postali perverzni? Ćemo ovako od svakog rada će tu ima ove masteri, ja? Ja sam za AP uzao sosteri. Ne masteri, mislim na ovaj broj. A, veš, i ovo. Pa bolje tako. Precision dominacija. Precision. Imamo igranit, a? Imamo. Dobro, pa nije greškao. Pa treba nam bar jedan je bih. Znaš šta smo se... Dobro, ti jesi da... Da je možda preuzme jednog, to će bude res. S ovom organom kad čoveku baciš štit, znači da daš mu još jedan život. Ja, brate. Brate, Eko je tu najebani po meni, brate, su ono stvaranje. Da li je rekao da će Jack... Pa će da vidimo. Evo Morda je, brate, OP za 3-3. Što faktički 4-3. Faktički, ja sam više honorar njega. Da se pitam da mogu ono pauka doživim, sa ultim. Ne, probaj. Use Discord. Mada on je mnogo veliki, ne verujem. Pa to što ja mislim, jer zmaja možeš da živiš u 5 na 5. Ali ne možeš barona, on ti je kao baron. Pa znam, pa opet kažem ti nisam... Ali se pojavile gore ove tri ikonice kao nas, naše slike, pa kako ko priča, tako se zabeljuju. Za ovaj Discord? Meni samo nije. Sad nije, obično bude. Naš ti pisao gore i evo. Jo, kad bi sad znao šta da kupim. A mislim da, znam.
to. Jedan tebi. Jedan meni. Jebem. Šta da uzem za skacavanje? Ajmo negdje na first blood, molim te. Znači, hoću da ih dominiram. Mago meni, motam ja. Ajde, Filipe, ajde, Filipe, ne zajebati. Čekaj, ja sam izašao. Ne znam što mi se to sad nije pojavilo, jebem nego, obično mi bude. Meni stoji pa od Discord. I meni neki put stoji, neki sad mi vrlo ne stoji. Gdje znam da biti? Brate, jebem li. Ko ide gde? Ja, na Jaxi, Tinas, vidi Tinas. Ja pa tamo gdje su dvojice, tamo će biti dvojice. Pa ćeš da idem ja u jungle. Pa ništa, pa ste... Evo, to smo trebali, brate. Jeden, ok, brate. Nemam da ga povučem, ja bih sada da si imao, to bi mu bilo kraj. Uvijek tu blok, spreman da blok. Lagano, lagano. Malo se pretim. Ja ti ne verujem. Slučajno sam predisao. Ga buterimo, ne, ja biram tebe. Vidim, vidio sam. Kaži! Šta ti se ne vrati sad da ga iznabadam? Čekaj ga challenge. E, uz altar. A sad ću ja. Što pobeđu trajicu da me vide? Mi smo sad me vidjeli šta više ne da se krije. Već smo krenuli 3 na 3 da se bio. Opa. Ovaj Jack će poginuti. Da mogu ljudi da se poginuo, jedan? Aaaa, kako nas je zajebo. Ušu travi. Ule, ule, ule. Dobro, ako te hotel. Sluge, ne, tako, evo. Čemo ovo? Već ćemo ljubimo ovog barona. Mini barona. Ovdje je na ovaj pušiću. Nahilec. Sad će da te neko preduhiti. Hoće. Idem, idem. Kakav jeza. Ok, vete. Jadam samo to da privučiš. Kad bi mi uzeli ovaj... Evo ga jako ovde, evo ga jako. Da će da ti reko. Ajde, ajde, pulu, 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 pulu. Umiram. Varam njega, no. Očekujem da
ne znam da umre i on. Baran. Kako bi tako Darius brzo umre, majke mu? Mhm. Bio sam na malo health. A? Šta je? Da bude samo da je korak. Idem na bot. Stop, i mi... Od koga samo... Da li sam ti nekad rekao kad sam draga bio, eko? Ne recitirajte tuču. Ti ćeš. A naravno. Čekaj, evo. Evo mi dole. Ajde, ovo probamo da uzmemo, ovo? Ajde, ajde, probaj. Sad ga lomi. Oh fuck, jebi ga. Bra. Samo je jedna ljubav moja. I sad igra za nas. Ja se zaličim, ako naču. Ne, pustam ga da... Aman, da iskoristim. Ej, bato. Evo me, kući sam. Udri kulu bre, kući bato. Ništa bato, ništa. Ništa bato. A? Ma opušteno neki drugi put kad budem, kad se namesti gde smo ja i ti u drugu da možda bude full. Pošteno, ne mogu se skupim, smo treja džabe. Pa tako, pa poštajana. Tako. Hvala što si zvao, brate, u svakom slučaju. Budim i pozdravljam. Ćao se. Šta sad da su? Pazi, nema ga jako dole. Sad će da nam reći. Otišu na gore, otišu na gore. Pantalej! Ko tu ima najjači damage da vidimo sada? Znate, ajmo da mu raknemo kad smo bili eko. Pazi, znači, ovaj ulti mora da mu izbjegnemo nekako da mu nada. A da vatamo ovog majmuna ovde? Ajde, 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 ovdje, ovdje, ovdje! Tu, lomi! Pokušavam, bale. Vlasi još gore. Opušta, ajde sad samo puš neki. A Pantheon je za ovo, brate, za laguckam i na momente. Meni ulti nije bio, brate, na smartcast. Puštam ga na tower. Ništa, pusti mene. Provite pa ja ću ovaj da... Provam da načem. Mnogo mu mana zajebano ovaj. Ovo je dobro bilo, vrlo dobro. E sad ginemo. Samo bežite, nemoj, oni su dvojice su, trojice su tu, ja bijem dole kulu, odlično. Inicirajte tuču, samo majite. Bojan taktika. Bojan, bog. Idu ti verovatno svi. Dajte mi plus ako možda se uzme zbog mane. Ja nemam manu isto. Rođeni bez mana. Evo, ajmo to. Ne manu, pičku materinu. Pazi, beži, sad će ti se vrati. Ne manu, eko da ti rekam. Ne bi ga uzeli to i to. Ovaj se uključao oltar. Čakaj, Bogdan. Užim. Čakaj. Ajde. Samo dok ga uzim.
Nije loše ovo da se kupi ovaj support item. Da se healamo meni. Ajde, dolazim. Da će da stignem, a? Neće ti, nisam uletao. Nisam uletao, brate, počeo sam da bežim uz prvu, brate. Čaraj da se ličuje bio. Samo što tvrdjaca, votka, čumelak. Mnogo ti dugo. A ja dok dođem kurat neću stignu, da imam ulti, imam sve, bravo. E, push. Box. Voltaran. Ajmo na oltar. Dođi bo. Ili uđi ti, ajde, uđi ti. Ovaj ne staje pola. A, ne znam šta smo se kočili kad ovaj bio mrtav. Te, ali ta šta sad imamo bolje od toga, 10 moni speed. Ajmo vidim da to... Skači tu dole, skači dole. Ti si ubeđen da ja imam ulti u svakom momentu. Pa ne vidim da nemaš ovu. A ti kažem, ipak... Da onako malo antagonistički. Jacky kusačno kulu jebimo mi. Preba, nisam ih ni vidio. Gledao sam na top. Nemoj. Nešto. Novo miži, vule. Vule! Ne moji da se vraćaš, šta ti je? Bože. Bait malo, bait. Da. Šta on teo, ja ne? Teo da ide kući. Al na bržina, ja. Zašto nam se vrati? Sa smrću. Ali ovo naš dole, niti li se prije? Au, braću moja. Pa ništa, sad ću skočim tu, pa šta Bog da. Brate, šta mi uradio se? Božo jeko, brate, šta mi uradio? Vrati se. I meni, znači, usro me. Ovo je možda umre, kurat, neće umre. Bravo. Stigo ga meteor, ja ne verujem. Meteorsko krivo. Stigo ga, ruka, sunbine. Idem dole na... A i ti si mu bući ulti do jaje. I od meni imao puno na i kurac. To neki farma. Ajmo ipak da... Da možemo tu Jax. U što ga bio lepo, brate? Ne da ga udario, brate, jebao u majku. Kulu barem udare. Idem ja dole na Eko. Eko vam vjerojatno krenuo gore. Mislim da je teleport ključna situacija u ovom. Situacija. Ne, ako je ovdje najzebanje. Ovako kupi majke.
Kad će dobijemo ovog gatela dana? Ču ode kula. Sigurno. Neće ovo ima vula s nama. Misliš da bi tu spasio kulu, da mi je sad on nagazio? Mislim da bi ga stanova da bi se ja flashovao na njega. Mi ide ovaj zauzima. Ja, će pogijemo tu vetar sad. Je bačio vas usta huliganska, sam da spojem item za brzo. Deš? Džaba. Eee... Nisam stigao da bacim ultim, osam 3 sekunde do ultija, vrati. Kaj ćemo mi da uništim ovo? Znaš što se bijete, vrate, ne zidim u bazu? Očekujem da ovde... ...bude nešto. Nemoj. Ne pima niš jedno. Slavno. Drugi put neće biti tako nežno. Mhm, ste gubili? Ne mogu. Ujebao ga, otac. Sam si jebao ga, bog. Pa znam, ali nisam mišljio da toliki damage baš. Nemam mnogo damage, nemaš ti magic resist. To je ono. Ti imaš armor. Ne, ovo nema šanse ovo da odbranim. Pa pustio mi. Odbranio sam ga. Sad će dođu da se zlete da dodare jedan. Radi odrštenje. Ue... Koliki je majkim grbim? Mnogo rumen. Zamisli on krene da bije labat i ja bi pobegao. Novo ih nema, bro. Venut. Imam ulti. Pa nešto ćemo iskočiti. Prirači. Skočimo tu negdje. Znači sad ćemo ja i Bogdan da poginemo ovde i... ništa. Nema ih paziti za ovih. Čekaj... Ajde. Kao arm za ovde... Jebe mi master, vrati. Mogu smo fokus imali. Ne znam, pa... Ovo je Eko, vrati, to je sfokusirali smo se na Eka. Eko, vrati, si samo vratio. Svi tri stane, u stvari. Hm? Svi tri cimi i stane, vrati. Hm. Jarvan može da digne vazduh ovu, kada to stane. Šta ima Eko, vrati? Eko mi smo vrati. U krug, kad uđe u kruga, mi smo u njemu... Stalno stane. Da, sad je to odradio vjerojatno, a nisam ni vidio. Pa brate, i odmah se stvorio na nas. Igažem i Jack. Ba jednostavan heroj, mnogo mobilan, baš okej da si igra. Ovo je bio ovo.
dao. Je. Ili mi da gubijemo na brzo? No. Da može? Ne može, može. Ko baron. Pa šta možemo, bre? Si predamo. A. Šta čovjek druga da očekuje? Da ih natamo sređe, a? Pa ne znam da će da ih ne vata. Kako će ih ne vata? Beži sad, beži. Jarvana, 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 ti Daša, Jarvana. Najk, jedem. Sida. Ne, ne, možda se bijemo tako s njima. Imaju tri stana, ne znam. Pa kako da sam imao? Problem je što njihovi stanovi mogu da stanu i trojicu, a mi imamo samo Panteona kog može jednog da stanu. I tako uletimo trojica svi jutura i... Ništa ne kuđe, ja ću uđem kod ću istepim damage stanove, ovih bit. Ne možemo ovako da se odigra. Može, to ne može vidi. Ne pujde se. Sad će ga ne pujde, a? Je na pojda, on? Kada je na pojda, ne? Ne, ne, treba ti magic resist, bog mi. Ha? Treba ti magic resist. No. Ti da je bilo šarno. Čeni, ti ako nisi spojio... magic resist. Spojimo na mača posle. Obrijali ga? Nije. Obrijali mu noge. Samo da uđeksam. Neće se bi usaditi. Ne igra ništa, ništa posebno, razumiješ. Igra 1-6. Ušte da im pravimo? Pa ne vidim da ne ide to, brad. Ne, ne, uopšte ne. Jedino da ih hvatamo jednog po jednog ili eventualno dvojicu sam. Hajde, kao? Pa, onog što najbolji može da bježi od nas. Onda ajmo Jaxa što? Jaxa, da. Ne, ne, evo i da. Evo ga Bula već inicirao, sad će dođi Jacky, evo ga Jacky. O tome ti pričam ne možemo ovako. Ni jednog, da li ću ubijemo ovog jednog? Nećemo, brate, nećemo. Nećemo kao utio vas u ovo. Ne, Jack skoči i stane nas. Mnogo, mnogo dobro, pa sve. A za to vreme ima dođi. Znači, Jacka sad... da banujemo. Pa sad će se uzrušiš, ne broj. Promoš će jedan team fight. Sad se pojavim da ih ljubim. Zipaj pantone, zipaj. Kači. Za ljubav. Odmul to. Prvi ulti što je vredo, brate. Mnogo mu treba da se kastuje. Previš. Planina muge. Ovaj dečko ovde. Šta će ti rekne? Bem ti pridnev ne mogu da stignem ja do vas. Mora ostanem i da branim. To sam pogodio kripasto. Dosta bre, bato. Došlo, sad će ovaj Jarvan da nam vrati. Jedan counter attack. Sve da. Ne, bežite, što se bio? Nije multi. Ajde.
Nisam ništa uradio, jesam. Si ti to nešto postao da veraš, šta? Ima neka riječi čuvi. Mene čuvi mega! Mega giga hidra. Neeeeee. U dupli jebote bo. Pa oba nam ova pukla. Simultaneously, uff. Tako. Koliko smo ne izdržimo ovdje? Nema. Završen. Napad! Drži govno! Ne mogu da prođemo svi. Ne može da te stavio sam u vas, ne mrzam. Sad kad se vrati moj bata. Gripovića nam završa, jebite! Olaj, boli ih uvo, vrati. Ja, mi smo izabrali tankaske sa heroja, ali oni izabrali heroja sa stanovima. Pa je... Tu nas ubili. Presudilo. Ništa je... Čeo? Maš. Ah, we'll see.